Chtěl jsem ga zaustavit, ono ví. Bok ljudi, ja sam Vidak, dobrodošli u novi video. Ja i moj prijatelj smo odlučili ići prankati moju najbolju prijateljicu. Na moru još, naravno. Uglavnom, mi idemo tak van. Ona se je spremala. I sad čekamo mi nju pred njezinim apartmanom. I sad nje dugo nije bilo, pa ajde, nama je došla ideja, ajde idemo nju prankati. I sad, s čim ju prankat, pa onda meni dođe u glavu, ajde idemo napraviti ovak, da sam se ja bacio kroz balkon, jer ono, o nečem sam razmišljao i sam skočil, ti si me htio zaustaviti, ali nisi mogel. I uglavnom, tak je bilo. Ja kažem još njemu prije nego kad izađe, ti lupi s nogom u pod, tak da se čuje ko da je baš neke palo. I sad, ona izađe van i pita gdje vid. On joj kaže pa bacio se kroz balkon, a htjel sam ga zaustaviti, ono lik isto u suzama to sve govori. I okej, okay, ide onak pogledat kroz balkon dolje, vidi mene leži na podu. Trči po stepenicama dolje, dođe do mene, ono, kod mene sve stvari porazbacane, doslovno, ja na podu, ono, dok sve naočale na jednoj strani, kapa na drugoj strani, i tak, dođe ono do mene, primi me za ruku, i počne govoriti, vid, vid, daj, vid, budi se, vid, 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 ono, i sad ono, na polu je shvatila da zapravo nije prank, međutim nigdje nije bilo krvi, i to je bila jedna najgora stvar, čega nije bilo. Uglavnom, ja uhvatim tad nju za ruku, dok je već 20 put vikala vid, vid, daj se budi, i ono ja kažem, it's just a prank, girl. Ono, ženska je bila toliko u suzama već, jer je mislila da sam mrtav, ono, kaj bi rekla moj baki, kaj mojim roditeljima, ono. Moj baki, mojim dedi, moj mami, mojim dati, kaj bi njima rekla, ono. I stvarno, sad joj moram reći oprosti, kaj sam to napravil. Istina, glupo se osjećam kaj sam sve to, takav, glupi prank to radil, ali htjel sam neke, ono, ipak mi je zadnji dan bil na moru, a i htjel sam neke napraviti da malo bude zanimljivije, da nam malo bude zanimljivo i tak. Uglavnom ljudi, hvala vam što ste pogledali ovaj video, lajkajte ga, pretplatite se na moj kanal i šerite kanal, naravno. Vidimo se u sljedećem videu. Peace! I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's a thousand.